pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako da nabavite Minecraft Premium besplatno. Znači, idete na link koji ću vam ostaviti u opisu videa, a to je ovaj link, MC Premium GG, tako to. Znači, ja sam već napravio svoj email, ovdje će vam pisati, ali naravno ovo, ako hoćete uđite na njega, ako nećete, mada ko prvi vidi ovaj klip i vidi ovo, on će doći. Ali je bolje nemojte to raditi jer zeznut ćete mnogo stvari, tako. Znači, ovdje će vam pisati unesite svoj nick, svoj email i svoj password. I naravno, kliknete da napravite. I onda sve što trebate raditi je da idete na pravi Minecraft, www.minecraft.net. Evo stavit ću vam i to u opisu videa, download it here. Znači samo skinite s ovog sajta Minecraft. I onda, znači trebate ovako da vam pišete, već ste kliknuli na ovaj link. Znači ja sam već napravio. Ovo su kao svakak 30 jači, mora skupiti 32 giga pa rešiti zadatak, ne znam šta to znači, ne veze. I naravno, uđete u taj Minecraft što ste skinuli. I to će vam izgledati ovako. Mada ovo gore neće imati, ali ovako će izgledati. Sada kucate, može ili ovo, ili username, to jest nick, ili možete email. A naravno ja sam kupio, nisam znao da ovo postoji stvarno, ali šta ćemo. I ovdje naravno kucate šifru koju ste tamo napravili. I login. What? Izgleda ipak mora ovo email. Email, password, login i tada. Poslije kliknete na play. Add server ako hoćete da igrate najbolji server na svijetu Mineplex. I to je bilo to za ovaj snimak. Hvala vam što ste gledali. Nadam se da sam vam pomogao, a sigurno jesam zato što mnogo ljudi je tražilo ovaj premium. I pozdrav. Ćao. I da, zaboravio sam da napomenem da ako neko ne zna kako skinuti stvarno Minecraft s ovog sajta, reći ću. Znači kliknete download it here i kliknete, znači ovo je sad kao neke poboljša se ovo Minecraft, kliknete ovdje minecraft.exe. Kad kliknete tu, počet će vam se skidati i to je to. Evo ovako čisto to izgleda. Normalno uđete i pokazao sam vam sve kako ide to. I to je to.